krenuo on, taj došao i evo ga u Zavidoviće i vidi Ahmunare. Ovde su oni. Ovde žive ovi najbolji ljudi. I dođe i vidi smeće pobacano na obalu Bosne. Kaj nisu ovde, ovo je neka greška. Dođe, ne govori Himzo i Ramo, posvađali se zbog međe. Kaj nisu ovo, nisu. Dođe u ovaj Lukavac i prođe kroz selo, putevi tijesni. Svi ogradu iznijeli u put. Niko ne da maket. Ne mogu se 2 auta mimo ići. Ne znam, ja sam prvi put, ali govorim o našim selima i svi, možda u vas nije, nemojte vi sad uzeti meni za zlo. A ja sam čito, veli on, ja sam čito, ima tamo pitanje, šta je moje? Muslimani se pitaju svako jutro, šta je moje? Moje je ono što podije. Znači, moje je ono što je iza ograde, što sam dao uput, to je moje. Ovo vam iza ograde nije moje.